Poštovani gledalci, gledajte četvrto izdanje emisije Fair Play u produkciji Udruženja građana Key Focus i nove medijske kuće u gradu Focus Media Pro. Šta je to što smo zamislili ove godine? Mi ćemo umjesto vas otići u svaki klub sportski u Kikindi i provjeriti šta je to što se radi u tom klubu, dakle kako se trenira, kako se takmiči i koji sport bi bilo najbolje da odaberete da počnete da trenirate. Naši današnji domaćini kažu da je za njih Kikindija ili prokletije mačiji kašalj. Zašto? Zato što su oni vrhunski sportisti penjanja. Dobrodošli u penjački klub Pentrax. Kao što rekoh, nalazimo se u penjačkom klubu Pentrax. Pored mene je Katarina Manovski, trener penjanja. I pre bih volio da pitam šta je to razlika između penjanja i planinarenja. Postoji neka razlika u tome, Kaća? Dragoljub, vrlo dobro pitanje. Hvala ti što si ga postavio. Pa postoji velika razlika. Planinarenje je ono što mi nazivamo i što jeste zapravo pešačenje po planinama i osvajanje vrhova. Dakle, kada planinarimo, mi hodamo samo nogama, ne koristimo ruke za napredovanje, a penjanje, kao što vidite, odvija se na ovakvim prostorima, naravno i na pravim stenama koje su visoke stene, nastale u prirodi, i za to koristimo i noge i ruke za napredovanje. Dakle, to je glavna razlika između penjanja i planinarenja. To je ono što je bitno. Da li je istina da u penjanju možete da pogrešite samo jednom? Pa to je neka, da kažem, neka rečenica koja nas prati, istina i nije, u penju jeste opasno, ali postoji oprema sigurnost na koju mi koristimo i na taj način činimo penje bezbednima, i tako što vežbamo svoju snagu, izdržljivost, koordinaciju, postajemo spretniji, bolji i uspješnije osvajamo stene i planine. Znači, nije istina da morate biti mačke da bi se bavili penjanjem. A nalazimo se u penjačkom klubu Pentrax, pa mi reci malo više o tom klubu. Dakle, ko je sve član penjačkog kluba Pentrax, čime se vi to bavite, kako uopšte izgledaju treninzi? Evo ovako, penjački klub Pentrax postoji od 2004. godine. I ovo je prostor u kojem mi treniramo, dakle to je privatna kuća našeg trenera Lazara Djevojca. Naši članovi, kao što se može vidjeti, je podmladak, dakle osnovci od recimo prvog razreda osnovne škole pa sve do srednje škole imamo članove. Također imamo članove koji studiraju u većim gradovima, univerzitetskim centrima. Jedan trening penja najviše se fokusira na samo penjanje. Naravno, mi u uvodnom delu radimo vežbe zagrevanja koje su svima dobro poznate. Na glavnom delu treninga trener zadaje zadatke, mi savladavamo određene smerove u steni, to je put kojim se penjači kreću. Zatim mi u završnom delu imamo i stezanje, to se naravno prati neke šale, osmesi, dobro druženje, kao što ćete i vidjeti evo, u atmosferi koja će vas dočekati kod nas. Iz čega se sve sastoji vaše druženje? Ranije sam saznao da se ne bavite samo penjanjem ovdje u ovim prostorijama, nego da uživate u prirodi ponekad. Jeste, ono što je, da kažem, fokus, odnosno najveći cilj našeg kluba jeste boravak u prirodi, penje na prirodnim stenama. Ono što mi vrlo često praktikujemo vikendom, a nekad čak i produžimo taj vikend, jeste da boravimo u prirodi na taj način što razapnemo šatore, tamo spavamo, nosimo svu potrebnu hranu. O tome će vam više ispričati naši mlađi članovi, mislim da je to za njih vrlo interesantno, da borave u prirodi, da se penju po tim pravim stenama. To je nešto što je stvarno izazovno, neuobičajeno i jedna lepa aktivnost sportska u prirodi. Zanimljivo to da je moja sagovornica pomenula fokus, a u fokus našeg interesovanja uvijek je trening sportskih klubova u našem gradu. Šta je zanimljivo danas? Zanimljivo je to što ću se ja okušati na sat vremena, ili traje sat vremena trening? Da, ceo trening traje sat vremena. Zanimljivo je to što ću ja na sat vremena pokušati da budem penjač. Ili kažete penjač? Penjač, kažemo, da. Ja ću pokušati da budem penjač. Da li će mi pomoći to što se ponekad u stepenice penjem preskačući svaki drugi stepenik? Pa mislim da hoće. I čuli smo da te zovu Rambo ovako u slobodno vreme, tako da sigurni smo da ćeš biti odličan, drago ljubi. Rambo su me zvali zato što sam nosio maramu oko glave, a mogli su da me zovu i baba. A ne, mislim da je Rambo prikladniji u svakom slučaju. Tako da srećno. Hvala. Rambo, srećno. Hvala.
Ovo je moj novi drugar Nikola. Ja vidim da on ima jedan deo opreme koji bi meni nedostajao, a to su ove patike. Penjačice. Te patike zovu se penjačice, a Nikola mi je rekao, kada sam ga pitao naravno, zašto bi ja trebalo da nosim te patike, on mi je rekao, teško bi bilo da ti objasnim, ali kad bih obuo znao bi zašto. Molite, objasni mi bolje zašto bi trebao jedna penjača ima baš te patike. One su namještene od specijalne gume koja je vrlo tanka i poenta je da se hvast na kojem stojite što bolje osjeti. I zato su one izuzetno dobre, na primjer, te vaše patike imaju previše debel džon i vi ne biste mogli da stojite na nekom lošem padaju. Znači, tajna je u tankom džonu? Da. I finoj gumi? Da. Šta je to što brežiš u ruci? Ovo je vrećica za magnezijum i magnezijum unutra, ja ga držim ovako u jednoj, recimo, čarapi. Mislim, nije prava čarapa, nego baš za magnezijum. I poenta je da kada penjete imate suve ruke, a magnezijum je prava stvar za koju svi ti nešto koristi. Evo, izgledam ovako od prilike. Zar nije to ono što devojke stavljaju na lice pre nego što idu u grad? Nisam siguran. Hvala. Počinjemo trening. Evo ja ću da stanem ovdje u sredinu da pokazujem vežbe, a vi slobodno se okupite, nađite mjesto u kojem tamo dostate. Ulo dođe ovdje. Krenite. Može, jesmo spremni? Jesmo. Ajmo da vidimo odruči. Vidimo. Ajmo, stisni prste, okreni. Ajmo, brzo, brzo, brzo da vidimo. Jagode, beri. Zašto je važno da se beru jagode? Zato što penjači se najčešće penju na drvo, na kradu jabuke. O, kakve mudrosti, dobro. Ajmo vidimo, kružimo rukavu napred, samo pati da se ne udariš. Veliki krug da vidim, tako, pun krug. Zadatak za tebe, uhvatiš se ovdje sa dve ruke, postaviš noge, ovako, ispraviš se i uhvatiš ovdje. Znači, bitno je da ti ruke budu ispravljene, da ne budeš ovako u grču, ruke su ti ispravljene i ideš na ovaj. I dalje hvataš zeleni, crni i dalje, da vidimo dok li ćeš da stigneš. Zvon, stena je tvoja. Znači, levom rukom na nadnos. Na drozd. Ali moraš dve ruke na žuti. A dve ruke na žuti? Da. Ja sam dobro ispravio ruku. Dobro si, samo moraš guzicu malo da ušiš. Eto, eto. Tako, bravo, ajde. To je kraj treninga. Ne, to je početak, tako. Sljedeći od crni, onaj ih uhvati. A gdje ću nogama? Ostavi gdje misliš da treba. Tako. I to je to. Sljedeći ovaj crveni gol. A onda ću da padnem. Pa da ovo padne, ajde, to je cilj. Bravo. Ajde, sad dalje crveni. Baci nogi. E, to je to. To je to. Jedna pauza od sat i po do dva. Pa ću da probam. A za to vrijeme... Mogu da radim zgibove kao zagrevanje malo. Da, da, možeš. Tako, slušaj. Spajte me bez nogu, bravo, braco. Sivi. Topio crveni sa dve. Noge. Imaš nogu ovaj.
Počinješ, znači vodi računa da su ti ispravljene ruke, što su za noge ove sitnije, jer ti imaš te penjačice, gazi vrhovima prsti. Nemoj da ovako gaziš, ni ovako, nego stavi lepo vrh prsta, ispruži ruke i lepo se kreći. Ovaj sledeći, ideš na ovaj, onda moraš lepo da staneš ovako u zid, da uhvatiš ovaj, on je isto mali, pazi da ne sklizneš. Sa njega ideš na ovaj crveni, ovaj okrugli, vidiš, onda odavde moraš da prebaciš noge tu. Sa crvenog ideš na čak tamo onu srednju dasku, tu moraš malo da se zanjišeš onako, da se ovaj, da dohvatiš. I posle njega kraj je ovaj tamo žuti veliki, ova šipka kao što je u tramvaju, vidiš šipka, ovaj žuti. Žuti, ovaj veliki žuti. On je kraj i kad uhvatiš sa dve ruke, onda se završi. A može? Ajde, da vidimo, brat. Kreće, bravo. Eto tako, bravo. A, ajde, drži se. Bravo. Tako je, menjaj ruke. Ajmo ovaj. Bravo, bravo. Tako tu je. Ajde, bravo. Vidiš što sam. Sada imaš loksa. Sve dozmi. Da kvake, tu mi je kvake. Ajde, braco. Zaklijim se u vas. Zato nije. Ajde, ajde. Tako, digni. Bravo, braco. Bravo, to. Pazi da ne udriš glavu tamo. Ajde, braco. Ajde. Ako ne možeš, idi raj pojavi. Ovo je odmah. Tako. Sa njega se pridrži. Ajde. Bravo, bravo. Ajde, čuvam te, nema nikada. Bravo, ajmo žute ručka. Sa dve ruke. Bravo, bravo. Uspio si. Evo ruke, majster. Kako je bilo? Si se umorio? Bravo. Je li teško bilo? Nisam ukipio. Nije, a? Članovi penjačkog kluba Pentrax u svojim prostorijama na podu imaju debele sunđere koji sprečavaju bilo kakve povrede na treningu. Ja pretpostavljam da povreda nema, a u prirodi sunđer zamenjuju, pretpostavljam, neka dodatna oprema i pomagala. Petar je najmerodavnije nam pričao o opremi koja se koristi na penjanju u prirodnim stenama. Reci nam, Petre, šta sve ima od opreme i čemu to sve služi? Služi naravno bezbednosti, to znamo, ali u pojedinostima, molim te. Pa, prvo postoji pojas koji svako ima svoj, na koji se navezuje uže, koje je zagačeno na vrhu stene koja, do kojeg se penje. Penje se, zaveže se za, uže se zaveže za pojas i onda se penje do kraja gde je zakačeno uže na vrhu stene. Na kraju, drugom kraju užeta
je jedan od nas koji osigurava ovo koji penje sa spravom, na sebi ima isto pojas i obavezni su šlemovi za, za ne, ako se ne di Bože desi da se odvali neki kamen ili nešto, da ne bi bilo povreda. Tu su naravno patike, penjačice i pomalo magnezijema u džepu da se nađe. Obavezno. A i šta još? Kompleti. Kakvi kompleti? Da bi se došlo do vrha stene, neophodni su kompleti. Odnosno, dva karabinera privezana za gutnu. Šta su karabineri, a šta je gutna? Jedan od ta dva karabinera se kači u bolt koji je ubušen u stenu, a drugi, u drugi se ukačuje uže. Skoro pa sam razumeo. Komplikovano je, mora da se vidi jednostavno. Da li su ta takmičenja uopšte bezbedna? Da, naravno da jesu. Mora da se vodi račun jednostavno, ali... Da li je penjanje uopšte bezbedan sport? Pa jeste bezbedno, jer tu te uvek kad ne ide se na veliku visinu, pa te neko spotira, drži ti ruke blizu leđa, da kad, ti ne bi, kad bi ti pao, da ne bi udario glavom dole, nego te on pridrži i ti bezbedno se spustiš dole. Nemoj da se ljutiš na mene, ali ti stvarno nemaš neke mišiće, a brzo se penješ po ovim prostorijama. Da li je stvarno tehnika kod tebe najbitnija? Ja evo imam recimo veće mišiće od tebe, imam malo i sala, ali imam veće mišiće od tebe pa ne mogu da se penjem. Pa bitna je i tehnika i kako ti da smisliš kako ćeš to da uradiš. Ne možeš sad da uzmeš pa hvataš kako god hoćeš. Tu kad sam penjao ovo, moraš da se uvrneš, da iskreneš ruku, da se odbaciš malo od one stene druge i onda se uhvatiš za drugi hvat. Bitna je jako tehnika. Najbitnije je kako ti smisliš kako ćeš to da uradiš. Znači, najbitnije je plan u glavi. Jel ti, Bratislave, vežbaš kući malo? Po vitrinama, lusteru i tako dalje? Ne baš po luster i po tome, ali kao i sva deca, ja volim baš da se igram kod kuće, pa se i penjem na regasto od vrata. I... A vaš trener Kaća Manovski rekla mi je pre treninga da, da je cilj vašeg druženja zapravo druženje u prirodi. Daj. Gde se vi to družite u prirodi i kako izgleda to? Pa što se Srbije tiče, najviše nam odgovara da idemo recimo na Beljanicu, jer na Beljanici imamo najviše sportskih smerova. Kako to uopšte izgleda? Kampujemo uvek u prirodi, uvek smo u šatorima, imamo, našli smo jedno mesto koje nam je onako, da kažem, idealno. I tu imamo reku pored i možemo uveče da, ne znam, da jedemo, funkcionišemo jednostavno sasvim dobro. A tokom dana uvek penjemo, nekad možda iz više puta penjemo pa se malo odmorimo pa opet penjemo. Druženje je, mislim, poenta svakog sporta jeste da se nekoliko ljudi okupi i da se druže. Tako da to kod nas uvek lepo funkcioniše. Jel si ti najmlađi ovde u penjačkom klubu? Pa da. Jel, kako, recimo, imate svako veče treninge? Pa svako veče sem nedelju mi nemamo, jer ipak je to dan da se odmoriš. A kojim danima radite domaće zadatke? Pa radimo, uglavnom, ja radim barem pre treninga. Na treningu se lepo odmorim, družim s drugarima, penjem, umorim i tako svaki dan. U nedelju se opet družim sa drugarima, neke, na primjer, iz ulice, a uglavnom jedva čekam da opet uđem na trening. Kakav ti je prosjek u školi? Pa, odličan. Jel dopušteno ovde u vašem klubu imati neku jedinicu, dvojku, nadaj Bože trojku? Pa, trojku možda, ali jedinicu i dvojku baš i ne. Ne znam. Ko je najbolji učenik ovde među vama? Pera. Pera je najbolji učenik. Ne. Pero, ti si đak generacije? Možda, to nije 100%. Ali se nadaš da ćeš biti đak generacije koje škole? Đure Akšić. Dok nas članovi Pentraksa ne pozovu da se družimo na Beljanici, ostajemo u Kikindi da vežbamo penjanje na stenama. Svi novi članovi dobrodošli su kako bi poštedili svoje roditelje i prestali da se penju po kući. Mogu da dođu ovde, adresa je Đure Akšića i Savite Kelije i oprobaju se. A mi da pogledamo u narodnom prilogu šta su to proslavile odbojkašice Kikinde i kako.